Mi trošimo godišnje, poštovani građani Srbije, 3,2 milijarde MLRD kubnih metara gasa. Dakle, ovdje je reč o gasu. Toliko trošimo godišnje. I to nam je uvijek nešto više industrija, koja je strašno važna da bismo imali plate, nešto malo manje su domaćinstva. Od te 3,2 milijarde mi nabavljamo od Rusa 2 milijarde kubnih metara gasa po ceni prosječnoj, sada je nešto manje, oko 375-380, ali računajte po ceni prosječnoj u zimskim vremenima i sa ovim letnjim od 400 dolara ili 400 evra po 1000 kubnih metara gasa. Što znači da 2 milijarde kubnih metara gasa, dakle nekih 63% naših potreba, mi platimo 800 miliona evra kao država. Vidite, molim vas, pogledajte ovu cifru. 800 miliona evra za 2 milijarde. Fantastična cena. Međutim, za dodatnih 1,2 milijarde, i zato hoću da vam pokažem koliko je država pametno uradila, mi smo zajedno sa Ministarstvom financija, da, to je bila moja ideja, i opet sam kriv što sam zakasnio mjesec dana, ali srećan što smo to uspjeli da uradimo na vreme, kupovali smo velike količine gasa koje smo stavljali u Mađarsku. Kupovali smo po mnogo nižim cenama nego što su danas. Ali samo računajte da kupujemo po današnjim cenama. Srećom kupili smo po mnogo nižim, time spasili Srbiju bankrotstvo. Pogledajte, današnja cena, ne možete bez 4300 da kupite sa transportom i sa trgovcima. Ali računajte da smanjimo da je 4000 dolara. Dakle, cena 4000 dolara na 1000 kubnih metara gasa. Znate koliko nas košta u 1,2? 4,8 milijardi evra. Ovo je 800 miliona, dakle 0,8 milijardi. A ovo je 4,8 milijardi evra. Ceo srpski budžet je, ljudi, 13,5 milijardi evra. Jel vi razumete? To znači bankrot. Srećom pa smo mi uradili nešto drugačije, pa smo nabavljali gas pre ovog teškog vremena, jer smo znali, kao da smo pogodili, samo nismo ni sanjali da će još u avgustu već da bude ovakva cena. Mi smo mislili na zimu i Medvedev je govorio da će na zimu da bude preko 3000, nama je danas 4000. Srećom pa smo mi to od maja krenuli da nabavljamo. Pa imamo već rezerve i nismo potrošili toliko para. Zašto sam ovo samo nacrtao? Da vidite sad struje. Samo da vide ljudi. Da znaju o čemu se radi. A gas vam je važan zato što gas ide u Teto Novi Sad, gde je 205 megavat sati proizvodnja električne energije. Dakle, iz Teto Novi Sad grejete Novi Sad, snabdevate strujem Novi Sad, dižemo Zrenjanin koji ima 75, ako se ne varam, i pregovaramo sa Rusima za Pančevo koji ima 275 megawatt sati, koji nam je strašno važan jer nam pokriva time, može da ide do 275 megawata, znači do 5000 megawatt sati, može da nam ide na 5%, 4%.